Neutlihin Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow. Gradonačelnik ističe da je ova opština savladala prošlost i da zbog toga može nevoljenu zgradu koristiti u bilo koje svrhe. Spomene obeležje ima već previše u okolini, rekao je on. Poslanik Zelenih ističe da bi ovo zdanje trebalo da bude pretvoreno u kuću odgovornosti, te ocenila da bi država trebalo da otkupi ovu nekretninu. Diskusija o korišćenju zgrade u kojoj je Hitler proveo prve godine života već godinama je jedna od tema u Braunau. Ova zgrada je inače u privatnom vlasništvu jedne penzionerke koja ne želi da se izjasni na ovu temu. Glavni zakupac zgrade je od 1972. Ministarstvo unutrašnjih poslova Austrije, koje plaća mesečnu kiriju u visini od više od 407.000 evra, a zgrada je od pre godinu dana potpuno prazna. Prethodno je u zgradi bila smeštena radionica za hendikepirane. Prethodni gradonačelnik planirao je da napravi zgradu mira koja bi bila na raspolaganju za socijalne projekte i izložbe. U jednom su svi složni, a to je da zgrada ne sme postati mesto za hodočašće desničara. Das war ein Befehl!